Želiš da to bude usnimljeno? Slobodno. Milica je odlučila da počne da snima parodije na youtuberke. Time će pre svega prozivati mene, a onda sve vas, dragi moje koleginice. Samo po tebe reći. Bila bi dobra, kaže bila bi ko zvoganj. Zvoganj ili žvoganj? To nikad ne znam. Zvoganj ili žvoganj? Zvoganj, okej. Napisao bi ž da je žvoganj. Žvoganj, to me sad se nažale. Žvoganj. E, nebitno, baš tako, bude lik u ovom videu ima skenj. U svakom slučaju, sam ja u fokusu pogledaj. Nisi. Ja ću te fokusiram. Jesi, okej. Okay. Htjela sam da vam kažem, danas je utorak. Badnje veče. Da, danas je badnji dan, badnje veče. Sreda. Mi smo snimali vlog kada je Milica bila kod mene. Milica je bila kod mene od petka do ponedeljka. U ponedeljak smo došli ovde. Iskreno da budem, toliko to smo toga zanimljivog radili, da se ne lažemo. Bila smo na 500 kafa, bila smo na 500 različitih strana. Upoznavala me, više je bilo to da vidim različita mesta koja su se među vremenom možda otvorila dok ja nisam bila tu, nego sad da mi idemo, jedemo i pijemo. Nije to baš bila poenta. Videla sam se sa Mihaelom. Videla sam se, bila smo u bioskopu. Da nije bila poenta da idemo da jedemo i pijemo. Šalim se, stvarno, jeli smo jednom dnevno i to što ste vidjeli, to je to. Poenta cijela moja priča jeste da vam ništa nisam snimala, a mogla sam da vam snimam svašta. Šetala smo kroz Novi Sad. Ja večeras idem isto u bioskop, ali ne idem sa Milicom. Tako da ne znam, možda ću vam nešto snimati. Juče smo gledali film Viktor Frankenstein i jako je dobar film. Mnogo bolje nego što bih očekivala da jeste. Zapravo, mi smo trebali da gledamo juče film. Juče smo trebali da gledamo Opklada veka, ili tako? Mm-hmm. Trebali smo gledamo Opklada veka i da smo nismo zakasnili, nego nije bilo dovoljno mesta. I onda sljedeći na repertoaru je bio Viktor Frankenstein. Molim lepo, i rekao ajde da odemo to da pogledamo. Ovdje su inače u Novom Sadu za one koji ne znaju karte za bioskop utorkom 250 dinara. Inače su 350, što je sasvim ok, s obzirom da su nas, kod nas u Beogradu oko 520-30 dinara. Da. Tako da, gledali smo taj film i stvarno, iskreno, tople preporuke zaista. Mislim da je film bolji nego što ovako deluje, recimo. Nisam primetila neke pretjerane reklame, niti bilo kakvu famu da se stigla oko filma, skroz je okej. Ali zato ja večeras idem da gledam Opkladu veka, tako da ću vam javiti utiske. Danas sam pričala sa Mihajlom i rekla mi, kad smo gledala, rekla mi je da je ona gledala taj film i da je oduševljena, tako da sam ja morala da iskoristim priliku dok sam još uvek u Novom Sadu da odem u bioskop još jednom. Ove Milica ima druge obaveze pa neće moći ide sa mnom, ali eto svakako Milica, ja ćemo biti zajedno za badnje veče. Znam da praviš neke face, sigurno smorene, je li tako? Je li tako? Ne. Da. Ne. Da. Ne. Da. A. Iskreno moram da kažem da mi je malo žao što nismo snimali vlog. Stvarno, bilo bi vam sigurno zanimljivo, ali eto, ja idem sutra kući, najvjerovatnije sutra uveče, možda čak i u petak ujutro, ali najvjerovatnije sutra i to samo zbog Astre. Mama mi u petak kreće kući, dolazi u subotu, tako da, eto, u nedjelju mi je Ninina slava, znači ne znam gdje mi je... Htio sam da kažem. Ne znam gdje sam. Tako da, eto, ajde da vas ne smaram puno ovom pričom, pokušat ću kada budem krešetala kroz centar do bioskopa, malo da vam usnimim centar Novog Sada, mada ste sve to imali prilike da vidite na Instagramu. Ali eto, malo da vidite i uživo što bi se reklo. Obećaju da ću sutra ranije ustati da obiđamo ovo. Oću, obećam. Mada sutra ništa ne radi. Sutra je Božja, ali nema vez. Naći ćemo nešto. Kiša. O, kiša! Oh, great! Great! Ništa, čujemo se malo kasnije. Pomeri sad, ako nećeš se glamirati, pomeri. Da ću biti video. Ti sad pričati? Da. A čekaj dođem u glavni centar, ajmo tamo nema. Zašto? Kako to moramo nekog glavnog centra ima najviše ljudi? Nema tamo, ljudi sad veruju, to što je kasno. Ajde tamo se pričati. Pomeri se.
Mislim da se skenjao. Njega je jako sramota kada je vlog obitelj i tako to. Da, znam, kažem da se upravo završio film i da je bio... smor. Ne, stvarno, bože, izvini Mihajlo, stvarno je smor film, meni se ne sviđa uopšte. I sljedeći put gledamo Božić kod Kuperovih, mislim, ne gledam s tobom, ali... Ne sam Mihajlo, nego sam. Ne gledam s tobom, gledam s nekim u BG-u. Čemu budem na televiziji? Bićeš. Tako da, eto, hladno mi je sada, žurim da se vratim u stan kod Milice, pa ću vam se javiti dan. Trenutno u medicinom liftu, ako otvori vrata, moći ću nešto da vam kažem. Rekla sam već kad sam bila malo napudu, mada bila mi hrana, nisam mogla puno da pričam. Da vam tiho uskladi. Ovo sam kupila da gledam što je neki film. Čekaj, sam da ide svetlo na polje. Da vam sam kažem da film definitivno nije ništa specijalno. Onaj koji smo Milica i ja juče gledali, Viktor Frankenstein je bio mnogo bolji. Mnogo bolji. Čekaj. Milica, uhaći tamo. Snimam vlog. Neću ti snimati, neću ti snimati dole. Šta ti, upali mi svetlo. Čekaj. Da lepo miriše. Aj, mora svjetlo. E, sad što me gledate crno, to je Milica kriva. Pa neće me tako ništa vidjeti. Pa dođi vamo. Samo da vidi moj dragice. Gledajte, paralo, snađi se jel, od knjiga. E, pričala sam im sve, pa sam tjela tamo da iskoristim film, kako da kažem. Film nije. Ništa. Ja sam naša bolji. Ništa. Znaš, koliko mi je žao što nisam išla da gledam Božić kod Kuperovih. Znaš, kakav glup film. Mislim, znači, od 1 do 10 bi mu dala četvorku, što je ispod proseka. Ništa film. Tako da dobro što mi išli sinem zagledamo Viktora. Viktor Frankenstein je mnogo bolji film. Da, meni se bar sviđa. Šta si našla glavno? Našla sam nekoliko filmova, pa ćeš odabrati. Da li si? Važi, kupila sam plazmu, kupila sam soka pomoranča. Ništa, skidam se, izuvam i javno se posle. Gledamo film No String Attached. Pokaži mi ovu sliku što sam malo pre umirala. Evo, za sve moje obožavatelje jedna poruka. Čao, lepi. Učite se isto presilo. Kako fora... Tako... Ja bih rekla. Glupo. Ja ne. Ćao, lepi. Hoćeš da se isto prezivamo? Hoćemo kad je bilo kod mene. Djecu, ne slušajte, ne gledajte. Jao, Bože. E da, pozdrav za one devojčice koje su me učusi fore startovali da se slikamo. Veliki poz. Trenutno je mrak, pa ne snimam nazad, što ne možete onako da nas vidite. I da, preporuka za ovaj film, jako dobra komedija, ukoliko volite. Komedije, No String Attached. Pokušat ću da pronađem link pa ću vam ostaviti ispred videa, negde za neko online gledanje s prevodom, eto. Reci na Instagram. Ok, u redu. Snimam sebe. Trsku ti si nalomio sve godine truda. Otišle su ne znam kuda, znao sam za sve tvoje lutke, bila živa samo na trenutke, išlo ti je to baš od ruke, da me u kojem ubije. Šta? Odjedna mi je krenula. Ali će biti autorskih prava, skidanje i ostalo.
Ne, da im snimim pogled sa tvog prozora. Ako, ne, ako zanemarim ovo dole, onda je onaj deo tamo lep. Ha, ha. Se poprem na krov da umrem. Da. Se ne vratim u zemlju više nikad. Dobar dan, dobri ljudi. Milica, ja vam se ovo što od jutra nismo javljale. Upravo stojimo na vratima. Vrata su tamo gde je prozor, ok? Na prozoru. Na prozoru stojimo. Ma, pola na prozoru, pola na vratima. Htela smo da se javimo, da vam poželimo srećan Božić. I nekako, ja jako volim Božić, jako volim Novu godinu i svi ti praznici su onako za mene jako, jako bitni. Ne znam za vas, ali eto za sve ljude koji me prate, koji su inače pravoslavne veroispovesti, pošto je katolički prošao, želim vam srećan Božić, da ga provedete u miru, radosti, veselju, iako ću ovaj video verovatno izbaciti sutra, najverovatnije. Možda ga u stvari editujem večeras kad dođem kući. Da, možda ispadne i večeras, ali u toku noći. U svakom slučaju, htela sam da vam kažem, sada je 3 sata popodne. Ja snijam zadnjom kamerom i nadam se da možete vidjeti Milicu i mene u kadru, pošto Bož pomozi. Voz imam u 6, to sam htjela da kažem. Tako da, Milica, ja idemo sada negde do centra. Kako se ovo, mislim da ćemo odmah do Maše. Opet, mnogo mi se svidalo kad smo bili pre neki dan. Pre neki dan, ono kad vam nisam snimala. Jo, Bože, koliko mi je žao što vam nisam snimala. Ono, kao u sredu uveče sam se setala da počnem da snimam. Je, možda se da, moguće. Dobro. Uzmem neko mjesto do vrata. Da, ali ono nam je bilo lepo mjesto, jedino što sam sedala onoj devojci u tanjeru skoro. Aj, čekaj nas taksi. E, došao? Mm. Ok. Mi tako medic ima zelene oči. Ja sam rekao da je ona danas crveni moćni ranger, ja sam rozi. Medic, u redu. Seći to. Ja nikad ne sečekam, ako nešto kažu da i sečem. Ovo je bolesno. Hajde, ništa, javljamo se kad stignemo gdje smo naumile. Smo poželjali srećan Božić? Jesmo. Polažno. Ovako izgleda Novi Sad na Božić. U prevodu uopšte ne izgleda kao Novi Sad, pošto nema bukvalno nikoga. I mi se iskreno nadamo da Maša radi, ali trenutno ne bih baš mogla da se zakunem u to. Pa možeš da snimaš da te ne bude plan, niko te ne gleda. Znam, ali ono kao izgleda kao da sam otišla u pustinju neku, a ne... Probaj da se ne polomiš, bar ne u logu. I bar ne dok sam ja ovde. Vidio ovde 2016. Ovo sam vam juče snimala kad je onako lepo sijalo. To im je ovaj glavni trg. E, baš. E, Modena, ja ovde preko puta volim da sedim. Čekaj, pomeri se, Milice. Ovde, ali Milice tu ne voli, tako da to ovaj put nismo išli tu. I tako. Ja ne volim, nego mi je dosadilo. Meni je interesting. O, Mašo radi, o, Mašo radi. Ja se nadam da radi. Uhu, pustoš, yeah. Mislim da ni Novosađani... A? Šta je gotovo? Čekaj da vidiš make-up, da vidite make-up. E, ovo je one novi... Nisam je ja šminkala, hvala Bogu. Ja sam kažem da je ovo ovaj... ja ne znam koliko dugo su... Koliko dugo već imaju Nixu ti pigmente, u stvari to su praškaste senke. Pa pigmenti jesu, dobro si ih nazvala. Kupili smo ih, odnosno, pardon, Medica ih je kupila za 320 dinara ovde u Novom Sadu. Pričala sam sa Mihajlom jer sam ja ubeđena da su u Beogradu skuplje i ona je rekla da sam u pravu da jesu u Beogradu skuplji. Jer ja sam 100% sigurna da su kod nas bar 500 dinara. Jako su dobri, samo što ja trenutno nemam podlog za njih i ja koristim... Trebala se da koristiš moju bazu, ono se forino. Ja koristim nešto što nikom ne bi palo na pamet. Što uopšte nema ovaj... Šta? Namenu. Pa koristim pan stik. Pan stik. Da, nijansu ono 12 svetliju. To ja koristim bež, da. I onda nju kad stavim na kapak, za nju onako se lepo zalepi taj pigment. Trebala si mi reći da ti pozovem onu Sephorinu što sam uzela baš da vidimo ovo kako funkcioniše. Nismo se setile uopšte. E, ovo je noću, videli ste sliku na Instagramu, ovo je jako lepo osvetljeno. I sve onako prelepo. I sneg i... Gde nam je Maša sad? Sad ćemo da vidimo. Da, evo vam. Čekaj. Evo je Mašinka. O, Bož pomozi da radi.
Sviđala mi se Maša, prošli put smo uzela neke palačinke, smo jela i to ste vidjeli na Instagramu. 260 dinara mislim da su, ali nismo mogli da pojedemo. Moja je bila još malo skuplja, ali jela te. Onako dekoracija, za mene je mnogo bitnije taj vizualni utisak. Yeah, babe. To ljudi, bit ćete poznati. A? Ne vjerujem, ako suziraš, Milice. A? Šta misliš? A? Radi. Ajde. Trenutno gledamo meni i ja ću uzem ovaj talanski sandvič sa čuretinom pa ću vam javiti kakav je. Šta ćeš ti? Si odlučila? Ja ću, mislim, sandvič sa piletinom. Okej, okay, baš. I uzet ćemo dve moke, pošto su i ovdje najbolja moka koju sam u životu pila. Mislim da mi je lepša čak nego i u Coffee Dreamu. Znači, moka im je bukvalno fantastična. Vidjela ste na Instagramu, prošli put sam uzela sa višnjom, Milica je uzela Bounty, odnosno sa kokosom, i sad sam ja uzela od lešnika, a Milica će još da razmisli šta će. Moka ovdje je lepša nego igde i košta 175 dinara, što mislim da je smešno, iskreno. E, ovako izgleda ovaj moj tajlandski sandvič. Lepo izgleda, baš je onako velik. Od ove bavarske kifle je napravljen, a ovako izgleda Milicin pileći sandvič. Ja sam to već jela, onako baš je. Jesi? Njam, njam, njam. Joj, da jedemo, gladna sam, užasno, ništa nisam jela, čoveč. Trenutno smo u ulici Marije neke, na T. Milica ne zna kako ja da znam. Ovaj, mračno je, idemo u stan, žurimo da pokupim stvari, idemo odmah na stanicu. S obzirom da smo u velikoj žurbi, ne vjerujem da ću vam više ništa snimati dok ne dođem kući. Potrudit ću se da ovaj vlog bude editovan danas, pošto te najvjerovatnije sada posljednji put vidjeti da li želiš nešto da im kažeš. Ako si u kadru uopšte, pošto hvala Bogu ne znam. Da. Ovaj, želim jedan, poželim... Merry Christmas. Merry Christmas. I da sve što zamislite u narednoj godini ostavite. U ovoj godini. U ovoj godini. Gdje ti već prijeđeš na 2017. U ovoj godini. Sve što zamislite to i da ostvarite i da radite na tome, ali ne može da se ostvari samo od tebe. Budite vredni i uporni. I to je to pošto me boli ruka. I to je to. Oh. Of. Of. Oh. Ja. Ja se nadam da ste nas išta vidjeli. Dolazimo na ovu raskrsnicu, sada pravo je kisačka, desno je temerinska, da, a levo ne znam šta je. Šta je levo? Pekara slatka. Ne, koja je ulica levo? Levo je centar. Ali kad se vratite unazad, znači ovim putem gde mi idemo, isto se vratite u centar. Znači, u Novom Sadu kako god izađete, izađete na temo i neka okićena vrata, bože, kao iz neke horor priče. Nema vezi. Neki fancy restoran Madera. Šalim se. Šalim se. Nemojte me slušati. Uopšte. Neki čika. Buđ. Vlaga. Vlaga. Taksi. Taksi. Bože, kao da sam došla sa Alpa, ne znam, iz Beograda. Kut. Naša kuća. E, naša kuća, Milice. Tu treba da uđemo. Novo, puno masni sir. Ajde. Pekara, grad. E, da. Pekara grad. Pekara grad. Prodajem komplet inventar. Reklam. E, ovdje mali oglas. Lepo, lepo, lepo. Ovo sam mali oglas. E, toliko sam lepi strana Novog Sada snimala da je red da vidite i vlagu i buđ. Kafana, kafana. Tamo su mi ukrali telefon. Milicu najbolje zna kafane. Možda srpsku Novogodiju. E, ovo ona pekara koju sam vam jučer stavila na Instagram. Ovo ovdje jako je lepa. Nije baš jučer, ali ne vezi. Jučer prekjuče. Ovo je... Ne znam, dvorište valjda. Zgrada. Zgrada. I to je to. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pigs.
uradim jednu skrivenu kameru, pošto treba se nađem sa slađom na stanici, a ona ne zna da ja snimam vlog, pa da vidimo da će da vidi telefon, da vidite njenu reakciju. Hello! Kaži njima Merry Christmas. Ćao. Ona sad znala da me snije. A što je tako, brat? A što mi si rekao da snije? On je fair. Još se ja to gubim, brate. Ček da vidiš moje milicine delove. A ti samo nisi normalna. Nigde nikoga, nigde žive duše. Au. Ok, sad sam se izlamirala, znači... Sad me stičam. Ja znaš da to oni vole. Ja ti propuštaju te tvoje aksice? Da. Mokre su mi noge. Ja imam božićne čarape, ali sve jedno. Pa ne možeš da vidiš. Imam ja, pokazat ću kad dođemo kod tebe. Da, okay. Imaju irvas. E, ja imam irvase. Da. Ili Deda Mraza. Pokazat ćete. Okej. Dobro. Samo što sam imao krenu one. Ja sam uradila nešto jako glupo. Šta? Stavila sam, ne znam da li znaš, kad sediš pa imaš onu kao grejalicu što stoji ispod sedišta u vozu. I ja sam na to stavila noge da mi budu vrele i ona me istopila đon. Ja. Da, isto, pogledaj, ne znam, mislim, ne može ni da se vidi, stopilo mi đon. Evo, da. Pogledaj ovdje, pogledaj. Vidiš koliko je neravno, pogledaj na sredini. Ja, koji smo... Znaš, koji, a ja još super, kao toplo mi na nogama, kad ono... Da, ne smijem, mučak. Ne smijem to. Tako sam ja jednom isto zeznula ovaj preč izmena, ali na peć, na te peć sam stavila. Zeznuli sam smo na se. Na te peć, nego... Snimit ću vam još astralnu reakciju kad dođemo u kući i to je to, ovaj vlog se završava. Ali mene je zeznula za medalju. Sram je bio. Ovo je neće. Neće ni Astra znati da vlogujem. O, koliko sam mi zaznala. A da, nema veze. Prosimo, pošto je Christmas. Merry Christmas, pozdrav za Milicu. Milica će to da razume. Pozdrav za Milicu laku. Sad ćemo da vidimo reakciju drugog člana familije. Jao, Željko je ostavio upaljeno svetlo kad je bio. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Lik, gori mi svetlo 24 sata. Keva će ga ubiti. Oh, koji se to raduje? Željko zaključu dva puta. Spalila sam se. Oh, ja vidi, me pire, čujete? Osjeti da si tu, osjeti da si tu. Ja, tako da povodim. Oh, koji je to doslo? Joj, Astra, Astra. Ko je došao? Ko je došao? Ko je došao? Ko je došao? A, slađana. Ko je došao? Astra, Astra, ko je došao? Ko je došao? Ko je došao? Ko je došao? Koristim priliku tamo da se odjavim. Ovaj, za vas koji se pitate, Astra naravno nije bila sama 4 dana, mislim, to je od ponedeljka do četvrtka, 3 dana faktički, nego je moj uvijek bio ovdje sa njom, ovaj, na njega sam se malo prežalila da ostavio upaljeno svetlo. Mama, evo ti dokaz da ne misliš da lažem. Da. Upaljeno svetlo u WC-u je ostavljeno. Ovaj, tako da, eto, da znate da nije bila sama, naravno da ne bi ostavila psa samog 3 dana ovdje, nego je on bio tu i prespavao je 2 dana, teo je da mi učini, eto, da priču Astru. Ovaj, u suprotnom, ja ne bi mogla naravno nigde da idem. Ovo, tako da eto, to je to, prekidam ovdje vlog, slađi ja ćemo, ne znam, editujem ovaj video, to jest ja da editujem, ona će pored mene, poslije ćemo možda nešto da pogledam, ja ću da pogledam. Tako je, pa eto, 3 dana je Božić, tako da će svakako za Božić biti ovaj video, i eto, ćeš ne poželiš srećan Božić? E, jesi, Merry Christmas. Merry Christmas. A mi se to tako zezamo, inače, ne. Da ne znaju. Eto, ništa, mi vas ljubimo i vidimo se vam, sve ste se lepo proveli sa nama. Ćao!